Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola, dobrodošli u 93. izdanje podcasta Pod kapicom. Ovi, ajde da kažem, letnji dani rezervisani su za pripreme za svetsko prvenstvo koje se održava u Budimpešti i iz toga su i selektori saopštili spiskove za taj veliki turnir. Znamo za koga se opredelio i selektor Srbije Dejan Savić. Pričat ćemo i tokom ove emisije o svetskoj smotri vaterpola u Budimpešti. Naravno, tokom leta nas očekuje evropsko prvenstvo u Splitu, a moram priznati da je koncept današnje emisije promenjen, jer želeo sam da preko puta mene danas bude Igor Milanović i bio je dogovor za tu emisiju koji je najavljena u krajnjem slučaju, međutim Igor ima neke privatne obaveze, mora da ih reguliše i čim se to dogodi, Igor će biti gost podcasta, takođe uskoro i Filip Filipović u našem studiju i bit će burno leto kada je u pitanju podcast Po kapicama. Danas sam odlučio, uz dogovor sa mojom koleginicom Saru Radović, da vam predstavim jednog mladog trenera koji je svako trebao da bude ovde gost. Planirao sam da to bude nešto kasnije, ali evo, stvorili su uslovi da se danas lepo ispričamo. Momak koji je sa vaterpolo klubom Šapce napravio zaista čudo ove godine, Šabac koji je osvojio treće mesto, igraće kvalifikacije za Ligu šampiona i svakako cela priča vezano za vaterpolo klub Šabac je onako jedna vrlo pozitivna, već godinama unazad, i preti da bude još bolja s obzirom da se radi na infrastrukturi, i klub koji je ove godine uradio nešto neverovatno kada pričamo o mlađim kategorijama, i o svemu tome pričat ćemo sa našim dragim gostom Nemanjom Ličaninom. Ali pre toga, Saro, ajde da se ti oglasiš, nisi ovde bila mesec dana, pa gledalci su već i zaboravili kako izgledaš. Da, sad sam postala plava u potpunosti. Mislim da me nisu videli u ovom izdanju. Ne bih ništa dodala, odmah bih se fokusirala na našeg današnjeg gosta. Sa nama u studiju na kraju univerzuma je Nemanja Ličanin. Dobar dan i dobrodošao. I evo, pošto je naš intervju počeo i pre nego što su se ove kamere upalile, pa kako se osjećaš ovde kod nas? Dobar dan. Hvala na pozivu, velika mi je čast da napomenem pre toga što ste me pozvali da budem gost u ovom podcastu i da budem zajedno gost vaše emisije sa svim veličinama ovog sporta koje su gostovali ovde i koje će u budućnosti gostovati. A što se tiče studija, studio je fenomenalan, pogotovo zbog svih rekvizita koji su iz ostalih sportova, ne samo iz vaterpola, na primer NFL, NBA, fenomenalno je. Pričat ćemo o tome, znamo da voliš, a Saro? Tako je, odmah idemo na aktuelnosti, idemo na činjenicu da si početkom ove godine postao trener vaterpolo kluba Šabac. Pre toga, malo pre si nam i naveo kome si sve bio pomoćni trener, pa evo, meni je zanimljivo što si bio pomoćni trener desetoro trenera pre nego što si ti došao sam na tu poziciju. Kako si se snašao sada kao glavni i jedini trener vaterpolo kluba Šabac i kako si zadovoljan sa sezonom koja je protekla? Pre svega sezonom možemo da budemo nezadovoljni, već prezadovoljni osvajanjem trećeg mesta koje na početku sezone, da nam je neko ponudio, sigurno bi obe ručke prihvatili. A nakon 7 godina staža kao pomoćni trener, mislim da sam se dobro snašao u ulozi glavnog trenera, jer mogu da kažem da sam učio od izvrsnih trenera i da su svojim primjerom dosta mi pomogli u ovom, da bi kreirao ovaj rezultat sad koji je na kraju postignut. Nemanja, kako se odigralo sve to u januaru mesecu? To je već onaj turnir neke regionalne lige koji je trebao da se igra u Beogradu. Otišao je Anto Vasović i klub se opredelio da ukaže tebi priliku nakon, pričat ćemo nešto kasnije i generalno kako si ti uopšte ušao u vaterpolo vode, ali je li ti iznenadila ta podrška koju si dobio od čelnika kluba ili si smatrao da posle toliko godina stažiranja i treba dobiješ šansu, ako si ti mlad, imaš 31 godinu, ti si jedan od mlađih trenera, ajde da ne računamo braću Ćirić koji je dobila onako šansu kada su bili mladi i ti si onako dobio u baš mladim godinama, ne postaje se trener prvog tima, da kažem, tek tako. Pre svega što se tiče dobijene šanse, opet da kažem, to je velika odgovornost i velika čast u ovim godinama da dobijem uopšte priliku da vodim jednu prvu ekipu kakva je ova, pogotovo jer smo se borili za neki viši plasman.
kao što si rekao, to je se desilo u januaru, iskreno nisam se uopšte nadao tome, jer ja sam bio pre svega baziran na kondicionu pripremu što se tiče prve ekipe, a sa mlađim kategorijama više sam radio vaterpolo. I iznenadio me sam poziv uprave kluba, pogotovo u tom trenutku, i pošto rekao sam i njima tad isto, ja sam ceo život u Šapcu i bukvalno sam vojnik tog kluba i šta god treba za njega ja ću da uradim, i prihvatio sam da preuzmem na sebe tu odgovornost da vodim prvu ekipu. Naravno, ogromnu podršku i ogromnu pomoć mi je tu dao Emil Nikolić, koji je radio sa mnom kao, pa možemo reći, pomoćni trener, ali daleko je to od pomoćnog trenera, mislim. Mentor, on je neka vrsta mentor. Više kao mentor, i da nije bilo njega, ovom prilikom bih želeo da mu se zahvalim, sigurno isto ne bi bilo ovog rezultata ni blizu. Obećavam da ćemo Emila dovesti u podcast, naravno ukoliko on bude želeo, čovjek koji je bio i prvak Evrope svoje vremeno sa Dubrovačkim Jugom, zaista veliko trenersko ime, i imaš tu vrstu privilegije zaista da učiš ovaj trenerski zanat od takve veličine kakve je Emil Nikolić. Slažem se sa tobom, ogromna privilegija učiti zanat od njega, pogotovo što pričali smo i pre emisije, mi non stop pričamo o vaterpolu, sve utakmice koje mogu, koje se prenose, sedimo zajedno, gledamo nas dvojice i Miloš Popović, koji je sa nama pomoćni trener u prvoj ekipi, analiziramo, i od njega može dosta pametnih i stručnih stvari da se čuje, da se nauči, i stvarno je svaki trenutak proveden sa njim vredan pažnje. Pre što dođemo, Sarija, do tih nekih konkretnih momenata sezone, kaži mi kako izgleda jedan 31-godišnjak koji je trener prvog tima, imaš tu igrače koji su možda i stariji od tebe, kako se tu, da kažem, nametne autoritet? Da li igrači prosto veruju u znanje koje imaš? Naravno da tu postoji sad i neki postoji i drugarski, naravno, odnos, jer znate se toliko godina, ali da li si osetio i da li osjećaš tu podršku od strane igrača, veru u ono što ti radiš, što im govoriš, ili je bilo problema u startu kada si trebao da preuzmeš tu, nazovi, dirigentsku palicu? Ne mogu da kažem da je bilo problema u tom pogledu, jer sa dosta tih igrača ja sarađujem već dugi niz godina. Neki su tu od kada sam i ja, tako da poznajemo se vrlo dobro. Sa nekima koji su mlađi sam radio kroz mlađe reprezentativne kategorije, takođe me poznaju vrlo dobro, i mislim da, to jest moraš njih da pitaš da li su oni sumnjali u to ili nisu, što sam ja pričao, ali mislim da smo napravili dobru komunikaciju i da su oni bili svesni toga što se traži, da to nisu nikakve, ne znam, nijakakve stvari preterane, da je sve to moguće izvesti. To su bukvalno bile osnove, i samo ako smo se držali tih osnova, mogli smo da napravimo rezultat. A kaži mi, koliko si verovao u ono što se dogodilo kasnije, u taj epilog koji je zaista bio negde i neočekivan? Naravno, daćemo poseban šlagvort toj temi, pošto sam ja u ovoj dobrom delu i učesnik toga. Koliko si verovao taj konačan projekat? Naravno, ima tu igrača koji su afirmisani, igrali u reprezentaciji i tako dalje, ali realno ste onako slabiji i po kvalitetu tima u odnosu i na Novi Beograd i na Crvenu zvezdu, Partizan. Radnički iz Kragujevca nisu vam davane velike šanse da se plasirate u polufinale play-off. Pa ako pogledamo pre svega tok sezone kakav je bio i naše igre koje smo pružali protiv najboljih ekipa, protiv, da kažemo, te četiri najbolje ekipe, nisu nam nikakve davane šanse da plasman u polufinale. I iskreno da vam kažem, kada sam u januaru preuzeo ekipu, cilj je bio peto mesto i da se opstane u regionalnoj ligi. E sad, niko nije ni pomišljao o polufinalu, niti smo gledali ka tome, već jednostavno samo je se desilo. Radili smo dobro i imali smo, da kažemo, sreće kad je bilo najpotrebnije. To je, zaslužili smo sreću kad je bilo najpotrebnije, pre toga dobrim radom. Ima neke utakmice koje bi izdvojio iz regionalne lige? Ajde, vratit ćemo se na domaće prvenstvo. Regionalna liga koja je bila specifična ove godine, malo i naporna, ne malo, nego malo više za igrače. Ti turniri su onako tražili možda i ekstra napor, ne samo kod igrača, već i kod ljudi koji vode. Ti si kondicioni trener, pa možeš da sublimiraš sve ono što znači pripremu, odigrati u 6 dana 5 utakmica.
Ajde da nam pojasniš koliko je to naporno i šta si ti radio da negde, da kažem, odmoriš, da rasteretiš igrače, da budu na maksimumu u takvom jednom takmičenju koje zaista iziskuje veliku potrošnju. Pa s obzirom da smo mi igrali baraž za ispadanje, za doigravanje, za regionalnu ligu, izgleda da nismo se dobro pripremili za te turnire i za taj način igranja. Pogotovo prvi turnir je bio izuzetno naporan, kao što si rekao, šest utakmica u pet dana koji smo igrali u Beogradu je, čak smo jednom igrali dva puta dnevno i to smo igrali poslednju utakmicu pre podne i prvu posle podne, što je izuzetan napor i za mlađe kategorije, jer to kod nas trenutno samo deca igraju, a kamoli za prvotimce. Što se tiče kondicione pripreme, pa priprema se kao i za svaki drugi turnir, s tim što, kažem, pogotovo što smo igrali taj baraž, negde smo tu malo promašili u pripremi i plus imali smo dosta povreda i nisu nam se poklopile kockice da bude bolje u regionalnoj ligi. Iako mislim da je bila jako mala razlika između ekipa, u kvaliteta ekipa regionalne lige, faktički mogao si da završiš 11. i 7. bez ikakvog problema. Čak ako se ne vara, mislim da je 1 ili 2 boda bila razlika između 7. i 11. Tako da mi smo faktički jednim nerešenim rezultatom mogli da izbegnemo baraž na tom poslednjem turniru, poslednje utakmice sa Radničkim. Imali smo zadnji napad sa golmanom u napadu, da. Promašili smo da smo tu izvukli X. Ostali bi, tako je. A utakmica koju bi izdvojio u regionalnoj ligi, izdvojio bi Primorac, zato što nam je bila neophodna pobeda. Celu utakmicu smo vodili, kontrolisali igru i na kraju smo promašili imali smo dva razlike, minut i po do kraja, dva peterca smo promašili, primili smo gol 30 sekundi do kraja i opet smo imali napad sa golmanom gde smo promašili i ostao je X i ta utakmica nam je faktički zatvorila vrata sigurnom ostanku, morali smo da igramo baraž. Kako gledaš da te različite koncepte u regionalnoj ligi? Crnogorski klubovi koji sa tim mlađim igračima, što možda bude onako jedan dobar benefit za budućnost kada govorimo možda o njihovom nacionalnom timu, ima tu onako dobrih talenata, evo igrača poput Matković koji recimo ide sada u Barcelonetu umesto Granadosa, dakle sebi je profilisao kroz Primorac i sebi je profilisao u momka koji je eto spreman i za velika dela. S druge strane, takođe i hrvatski klubovi su u dobroj meri pomlađeni. Vidimo Franka Lazića koji je iz mladosti u reprezentaciji Srbije, u reprezentaciji Hrvatske, pardon, dobio šansu od strane Ivice Tucka. Opet s druge strane, srpski klubovi su ove godine imaju taj neki balans mladosti i iskustva, što mislim da je onako jedna lepa prednost za te mlađe igrače koji imaju priliku da stasavaju uz te starije. Pa kako tebi izgledaju ti koncepti koji se razlikuju kada govorimo o regionalnoj ligi iz perspektive klubova? Pa mislim da su tu koncepti najviše uslovljeni financijama. Svaka ekipa je napravljena shodno budžetu koji ima. Svi bi sigurno voleli da imaju najbolji igrače u svojoj ekipi, ali to je nemoguće s obzirom na budžet koji poseduju, tako da ekipe iz Crne Gore su verovatno shodno svom budžetu igrali sa podmlađenim ekipama i sigurno njima ta regionalna liga bila najveći benefit. Ali, možeš samo mikrofon malo približiš. Ali ne mogu da grešim dušu, svima nam je značila, nije svejedno kada igrač, nebitno, Šapca dođe da igra protiv Juga ili protiv Mladosti ili protiv Jadran Herceg Novog. To nije apsolutno ista utakmica kao kad bi igrao protiv nekog drugog. Tako da, pored, što smo rekli, crnogorskim ekipama, značila je sigurno i nama, samo što koncept regionalne lige turnirski je bio previše naporan, pogotovo na ovako zgusnutu sezonu, jer smo je završili ranije zbog svetskog prvenstva u Budimpešti, tako da, to je to. A ima neki igrač ko ti se onako dopao da kažeš, ili ako ošte smeš to da pričaš, ako želiš ošte da pričaš iz nekih drugih klubova, kažeš neki mlad momak koji je onako na tebe ostavio baš utisak gledajući kroz utakmice koje si vodio kao trener? Pogledajući kroz utakmice koje sam vodio, najveći utisak ostavio je možda Nikola Kojić iz Partizana, koji je odigrao fenomenalnu tu utakmicu protiv Radničkog i bio možda jedan od najzaslužnijih za pobedu. Takođe, Primorac je odigrao generalno celu regionalnu ligu odlično, kako pogledamo, nerešeno sa Novim Beogradom, nerešeno sa Radničkim, nerešeno su odigrali sa nama.
pokazali su da imaju karakter i da tu ima dosta mladih i perspektivnih igrača. Evo, naveo si već primer Matkovića koji je potpisao za Barcelonetu, Marko Mršić koji je iz Katara došao u Primorac, koji je sad već postao skoro standardan član A selekcije Crne Gore, a 2003. godište. Takođe, u toj ekipi svideo mi se, na primer, da, zaboravili smo tu i Aljošu Mačić, koji je isto standardan član A reprezentacije Crne Gore. Iz Primorca isto, tako da. Je. Tako da to su neki mladi igrači koji su pokazali dosta igrajući regionalnu ligu. Ima ih još dosta, da ne bude sad, da ne uvredim nekog, da ne zaboravimo, ali oni su mi prvi pali na pamet trenutno. A kada je tvoj tim, šta onako sebi, onako najviše, da kažem, šta te najviše raduje kada pričaš o nekom svom učinku vezano za Šabac, nevezano za rezultat? Doćemo kasnije do teme koja je vrlo važna i nešto što se nije dogodilo u Srbiji već duži niz godina, kada pričamo o jednom prestižnom turniru za mlađe kategorije. Ili ima neki momak u Šapcu na koga bi ovo sada mogao da nas kreneš pažnju i kažeš ovo je momak koji ima veliku perspektivu? Pa što se tiče mlađih kategorija, mislim da rezultati Vaterpolo kluba Šabac u mlađim kategorijama pokazuju da se trenutno kvalitetno radi tu. Iskreno ne bih isticao ni jednog od tih mlađih igrača, jer su previše mladi za isticanje i može da dođe do toga da se uobraze malo, ali svakako ako pogledamo od četiri kategorije koje su na ciklusu kupa učestvovale, Vaterpolo klub Šabac je bio među prve tri u tri kategorije. Takođe, to osvajanje medalja u mlađim kategorijama, mislim da su svi ostali tvoji gosti to isticali, osvajanje medalja u mlađim kategorijama apsolutno ništa ne znači. Jako je bitan kvalitetan rad, obuka i način na koji oni igraju i kako oni izgledaju u vodi. Što mislim da mi trenutno postižemo svojim radom. Saru, ne znam da li znaš da sam ja napravio u ovoj emisiji jedan gaf, ozbiljan. Svoje vremeno. Znaš, mislim da svi znamo. Da, svi znamo da sam proglasio polufinaliste prvenstva Srbije, a Šabac je tek trebao da igra svoju utakmicu. I ja sam se izvinio za to, jer prosto to je bila i moja glupost u neku ruku. Neprofesionalno sa moje strane krajnje. Ali je čovjeku preko puta mene to dalo posticaje da svoji igrači negdje stimuliše pred to polufinale s Crvenom zvezdom, pa Nemanja, izvoli, ispriča nam kako sam ja to uticao da je ovaj podcast da Šabac odigra bolje polufinale s Crvenom zvezdom. Pa moramo pitati igrače da li si baš ti uticao da odigraju bolje, ali svakako koliko si procenata uticao da igraš bolje, ali svakako si dobro došao za motivaciju, jer si u jednoj od svojih emisija već unapred proglasio Crvenu zvezdu za pobednika, što smo mi na prvom sledećem treningu iskoristili i rekli igračima da pogledaju emisiju i kako su nas već i u podcastu otpisali, tako da došao si nam dobro da nas motiviš. Dobro, i sad mi kaži kako se to dogodilo da Šabac, koji je to bio otpisan i eto, ajde kažem i odavde, ako je to bilo onako više neko moj trenutak nepažnje, kako se dogodilo da Šabac pobedi Crvenu zvezdu u tom dvomeču i uđe u polufinale, ako su svi Crvenu zvezdu videli u polufinalu? Znamo da Zvezda imala i tada već ambicije da se pravi jedna dobra ekipa naredne godine, da je podrazumevala i kvalifikacije za Ligu šampiona, ali Šabac je te planove pokvario, a rekao si mi da imaš i jednu zanimljivu priču vezanu i za prvi meč u Šapcu koji je završen nerešenim rezultatom. Iskreno da budem, kako je se desilo, ni sami mislim da ne znamo još to. Jednostavno, bili smo motivisani, odigrali smo maksimalno angažovano i ozbiljno i rezultat je se pogodio. Takođe, što se tiče priče za utakmicu u Šapcu, gubili smo 13-12 i do tada mi smo sve utakmice izgubili od, da kažemo, prve četiri ekipe. A vratit ću se opet na taj turnir u Kragujevcu regionalne lige, gde smo mi dve utakmice za prolaz, da ne bi igrali baraž, imali dva put golmana u napadu, po novim pravilima to sad sme da odeš sa golmanom u napad, imaš igrača više. I oba puta sam golmana poslao na stativu, a neki od igrača je ostao s polja i nijedan napad nismo završili kako treba. Nažalost, promašili smo i opet se ponavljam, igrali smo baraž.
i pošto već kruži priča u vaterpolu da golmani na treninzima ništa ne rade, samo šutiraju jedni drugima, naš golman Radoslav Filipović ima jako dobar udarac i on non stop na treninzima oponaša Deneša Vargu i ostale šutere vežba, i onda posle te dve utakmice prišao i rekao: daj bre čoveče, pusti mene da šutnem. Nemoj mene na stativu. Tako je, daj meni da šutnem. Ja razmišljam, rekao, okej, ako je došlo već do zadnjeg napada da se vadimo, nešto smo mi debelo promašili u toj utakmici, ako se već vadimo zadnji napad, sledeću utakmicu kad ide golman u napad, ti 100% šutiraš. I tako je došla utakmica sa Zvezdom, gde je bila rezultatski egal, klackalica, i na kraju su oni bolje se snašli u tom završetku. Vodili su 13-12, imali su dobijenu utakmicu, i ostalo nam je, mislim, 7-8 sekundi do kraja. Imali smo time out i samo smo rekli: Fifi, ti si na redu. On je prišao, šutnuo, dao gol, i onda je nastala erupcija oduševljenja generalno, da to gola nije bilo, da, jer sledeću utakmicu u Beogradu mi smo ponovo odigrali nerešeno. Nerešeno, gotovo je. Da to gola nije bilo, mi sigurno ne bi prošli u polufinale. Tako da se obistinilo to što je on predviđao i govorio, da je on izgleda bolji šuter od pola ekipe. Nešto poput Petra Tešanovića. Tako je. U ekipi Breš. A čekaj, taj revanš u Beogradu. Beograd. Da, isto. Peterci, da. I Ogi je odigrao sjajnu utakmicu i u Beogradu, dao je nekih 6 gola, ako se ne varam. 5 ili 6, nije ni bitno. 4 ili 5 je bilo golova. Da. Da, on je odigrao sjajno tu utakmicu, to mu je bila prva utakmica posle povrede prsta, on bukvalno 2,5 meseca nije igrao. I odigrao je sjajno, bio je motivisan. Takođe moram da istaknem da je cela ekipa odigrala sjajno tu utakmicu, i da uvek ekipa istakne pojedinca da izađe iz kolektivne igre, jer on sam, da ostali nisu igrali kako treba, sigurno ne bi mogao da odigra tako. Takođe Filipović je sjajno branio tu utakmicu. Pa i Peterce posle. Tu smo, mogu da kažem, odigrali dobro, odlično smo se našli, pogotovo sa igračem manje, i celu utakmicu smo, to jest od poluvremena smo vodili 1-2 razlike, i u trećoj četvrtini smo imali čak peterac na 5 minuta do kraja da odemo na 3 razlike. Nažalost, nismo imali sreće, promašili smo, Zvezda je uspela da se vrati apsolutno zasluženo, kaznila nas i bilo je nerešeno. I u toj utakmici, pošto smo imali dosta igrača sa isključenih, sa tri isključenja, isto je golman Filipović morao da šutira peterac. Tako da i tu je opet postigao gol. I posle toga nismo narednih, do kraja sezone nismo mogli da živimo od njega na treninzima. Dobro, vidjet ćemo kako ćete da živite bez njega sad u buduće, s obzirom da je prešao u Novi Beograd, tako da... Da, tako je. Da, tako da ćete sada bez njega, ali stvarno je sjajni bio svih ovih godina u Šapcu, i eto, sebi je obezbedi priliku da ide dalje, ali ajde da se osvrnemo sad na tu bitku za treće mesto, gde ste vi u stvari obezbedili igranje i kvalifikacija za Kup šampiona, je li tako? Zato je ta utakmica za treće mesto imala takođe veliki ulog, i tu se opet očekivalo negde da će Partizan, koji izgubio polufinal od Radničkog, i jeste bio favorit realno u tom ispostavilo se dvomeču sa vama, kako gledaš na te duele i dve pobede Šapca u dve utakmice, prvu u Beogradu, a zatim i na vašem bazenu? Opet bi se vratio na utakmicu, u stvari vratio bi se na dve utakmice sa Valisom Baraž, pošto... Misliš posle, na Baraž za ostanak u regionalnoj ligi, tako je. Posle pobede nad Zvezdom, mi smo imali, sve ekipe su imale 5 nedelja pauzu, jedino smo mi imali naredne 2 nedelje da igramo taj Baraž protiv Valisa, i tu smo odigrali, mogu ti reći, katastrofa. Stvarno smo bili užasni. U oba meča Valis je odigrao odlično, i mislim da je samo presudilo to što smo iskusniji bili i da kažemo možda igrački individualno kvalitetniji, tako je. I tako smo prošli, inače kolektivno stvarno smo jako loše odigrali. I te dve utakmice su nam sigurno pomogle da kasnije igramo dobro, i polufinale sa Novim Beogradom je izgledalo jako pristojno. Da, bravo, da, to sam zaborio, polufinale. I te dve utakmice sa Partizanom su bile odlične, ali da pre toga nije bilo utakmica sa Valisom, sigurno ne bi došlo do tog trećeg mesta, jer smo posle toga svi videli da
da to nije to, nije funkcionisalo, verovatno smo malo poleteli posle Crvene zvezde i emotivno se još ispraznili, odmah je usledio taj baraž gde je Valis bio izuzetno motivisan da, jer je do tad bio najprijatnije iznenađenje sezone da, da uđe i u regionalnu A1 ligu. Tako da to nam je bila, koliko smo loše igrali, to nam je bila odskočna daska da bi kasnije igrali dobro. Nakon toga smo imali neke 3 nedelje pauze gde smo dobro radili, dobro trenirali stvarno i rekli smo kad smo već ušli u polufinale, zašto da ne pokažemo svoje najbolje lice. I tek tu u polufinalu smo otprilike prvi put bili u toj sezoni kompletni. Pre toga non stop smo imali problema i sa COVID-om i sa povredama, tako da smo tek tad bili, da kažemo, maksimalno spremni za ono što nas očekuje. Ja, pričao si mi to, taj Novi Beograd, jedna utakmica 11-9 je bila za Novi Beograd u tom polufinalu, da si tad već osetio da, da, da je ekipa opet vratila neki fokus da igra dobro i da je to neki ovaj, dobar zamajac za ono što vas čeka u toj bitci za treće mesto. Da, kad pogledamo krajnji rezultat 11-9, to deluje izuzetno pristojno, ali moram da napomenem da su se oni polovinom treće četvrtine odlepili tu na 10-5 i rešili utakmicu u svoju korist, verovatno su, znajući šta ih čeka kasnije, i malo spustili loptu, ali mi smo nastavili da igramo dobro i uspeli smo da smanjimo tu rezultatsku razliku. Ako pogledamo pre toga cijele sezone kako smo igrali i sa Novim Beogradom i Radničkim Zvezdom i Partizanom, te dve utakmice su izgledale sa Novim Beogradom izuzetno dobro, s obzirom da smo pre toga gubili sa 8 do 10 razlike od tih ekipa. Tako da tu smo videli da mi možemo sigurno više, a takođe potajno smo se negde nadali toj pobedi za treće mesto, nije niko tu sad javno nešto pričao, ali smo znali da koja god ekipa izgubi u drugom polufinalu, oni su i jedni i drugi su želeli da uđu u finale i bili silno motivisani. Koja god ekipa da izgubi, sigurno će biti malo emotivno slabija. A mi smo svakako na svom maksimumu, da kažem, jer nismo mogli da prođemo Novi Beograd, niti smo očekivali i mislili smo da smo tu u maloj psihološkoj prednosti. Ali takođe, opet smo prepuštali logu favorita njima i sigurno su i na papiru bili jači od nas i bili su favoriti, ali smo verovali na neki način da možemo, ako ništa, bar da uđemo u 3 utakmice, pa onda da vidimo kako će biti. Ali ogroman ulog. Liga šampiona, kvalifikacije za Ligu šampiona, ogroman ulog, tako da nije neko opravdanje, znaš, izgubio si u polufinalu, pa sad ću lagano za treće mesto. Imaš ulog koji, to je neki cilj bio svih ekipa pre početka sezone da budu među 3. Tako je, najbolji podatak je da prošle sezone se nije ni igrala utakmica za treće mesto. Znači, ko je ispao u polufinalu, završio je sezonu. Ove godine, zbog tog ogromnog uloga koji si rekao, je organizovana utakmica i za treće i za peto mesto, pošto peto mesto je donosilo Len Kup. Len Kup, tako. Tako je, tako da ogroman ulog i tu smo ušli maksimalno ozbiljno, fokusirano i na kraju smo pobedili, na našu sreću. I kako je to izgledalo? Bilo nekog slavlja ili... Sigurno cilj, mislim da je cilj premašen u odnosu na nešto što su bilo očekivanja pre početak godine. U sklopu svega ono što smo naveli, toliko ulaganja svih ostalih timova, neko je Šabac po defaultu su mu davane najmanje šanse jer najmanje si uložilo u kreiranje ovogodišnjeg sastava, tačnije tek savršene sezone. Sve si sam rekao već. Već smo o tome pričali, nas su svi videli već kao pete, bilo je 4 ekipe i Šabac tu ulaže, ali malo je iznad 6, ali nije ni blizu ove 4. Tako da cilj je apsolutno premašen, daleko iznad onoga što je očekivano ove sezone i sad nam slede kvalifikacije za Ligu šampiona da vidimo dokle možemo tu da stignemo. O tome, a koliko sam osjećaš neki benefit na račun onoga što si postigao zajedno sa ekipom, jer ovo je tvoja prva sezona gde samostalno vodiš ekipu, a suočavaš se sa nekim lepim stvarima i ovo možda bude dobar postrek i za tebe i najava neke lepe karijere koje bi mogla te sačekati, da ne budemo sada pompezni previše. Sigurno da osjećaš neko zadovoljstvo zbog svega onoga što se dogodilo.
ne mogu da grešim dušu, zadovoljstvo se osjeća sigurno kad napraviš takav rezultat koji niko nije očekivao, uvek si zadovoljan i ispunjen, ali mislim da ja imam još mnogo, mnogo da radim da bi došlo do te lepe karijere i svestan sam toga da ovo može da bude čak i, da kažemo, sreća nekada da se napravi takav rezultat, jedino kontinuitet u radu i kontinuitet u dobrim rezultatima pokazuje da li je to stvarno bilo dobro ili te ne možda malo pogledala sreće. Ništa, pre nego što otvorimo temu vezano za te mlađe kategorije, ono što bih ja možda pitala jeste da li upravo to što je fokus Vaterpolo kluba Šabac od 2015. godine kada je otvoren i taj bazen bio na tim mlađim kategorijama, da li je to možda i uticalo na to da se sada još više fokusirate na te mlađe kategorije, a da taj prvi tim možda na neki način ispašta, s obzirom da mislim da si ti negde i rekao da te 2015. godine je napravljen neki dugoročni plan vezano za te mlađe kategorije i da se sada ubiraju plodovi tog rada. Pa da li je to možda uticalo da ove sezone, moramo da istaknemo i da je 2018-19. sezona Šabac je uzeo tada duplu krunu. Da li je sada taj prvi tim možda malo posustao da bi se te mlađe kategorije istakle? 2015. napravljen je dugoročni plan da Vaterpolo klub Šabac u roku od 8 do 10 godina izbaci svog, da kažemo, prvog prvotimca koji je ponikao na novom bazenu i trenutno još nismo ispunili taj plan, ali nadamo se da ćemo uskoro ispuniti jer, kao što sam rekao, evo, od generacije 2006 pa na dole i u svakoj kategoriji smo izuzetno konkurentni, imamo velik broj dece i što se vidi po rezultatima mlađih kategorija. Izvini, nisam ti ispratio šta si da, još tačno rekao. Da, pa što se tiče tog prvog tima, da li je to možda razlog, taj fokus na mlađim kategorijama, da li je to razlog da je možda taj prvi tim i postava prvog tima ove sezone nešto slabija u odnosu na sezone ranije? Jer, kako sam i rekla, Šabac je u toj sezoni 2018-19 osvojio duplu krunu. Da, Šabac je sezoni 18-19 osvojio duplu krunu. Mislim da nije prvi tim ispaštao zbog mlađih kategorija. Generalno mi smo ostali na istom nivou ulaganja isto kao i prethodnih godina, dok su druge ekipe podigle samo nivo ulaganja i zbog toga je prvi tim na tom nivou na kom jeste. Nismo sad mi svesno zbog mlađih kategorija spuštali prvi tim. Mislim da mlađe kategorije i prvi tim čak nemaju nikakve veze finansijski da bi morale da jedno zbog drugog da ispaštaju. Čak šta više, bolje da imate što bolju prvu ekipu zbog svojih mlađih kategorija da bi imali ti mladi igrači na koga da se ugledaju i za vreme treninga i utakmice i pre i posle treninga, da bi imali svoje idole i da jednog dana sanjaju da sutradan igraju sa nekim A reprezentativicama u toj prvoj ekipi. Ali jednostavno novac diktira sve kakav će vam biti prvi tim i to je to. Hoće ulaganje biti veće sad ove godine s obzirom da igrate kvalifikacije za Ligu šampiona? Ili imaš neku predstavu o tome ili možda nisi prava adresa za to pitanje? Pa nisam prava adresa za to pitanje. Uprava kluba je prava adresa za to pitanje. Ono što ja znam, ekipa će biti otprilike na istom nivou. Nemamo rezultatski imperativ da sad ponovimo to treće mesto, gledat ćemo da napravimo konkurentnu ekipu kao i ove godine, da budemo u vrhu, ako možemo nekom da pomrsimo račune, da budemo tvrd orah kad igramo sa jačim ekipama od sebe, ali opet da budemo u nivou evropskih takmičenja. Takav je neki cilj i plan takođe, jako nam je bitan individualan razvoj svakog tog prvotimca i mladog igrača koji dođe u Šabac, da možemo da kažemo kad dođeš u Šabac dobit ćeš šansu, priliku i napredovat ćeš. Možda mi ne možemo da te finansijski ispunimo kao neko drugi, ali jednostavno ako se ovde pokažeš možda ćeš negde drugde moći da se prodaš, što mislim da kad pogledamo malo unazad u zadnjih 3-4 godine prvotimci Šabca koji su otišli u druge klubove su baš to uradili. Šabac im je bio odskočna daska za nešto više. Zašto ne? Da nekog ne zaboravim, ali evo sad najsvežiji su Radoslav Filipović i Savo Ćetković koji su prešli u Novi Beograd. Obojci su prešli iz ovog sezonskog sastava, da. Tako je, pre toga Đorđe Vučinić je prešao u Novi Beograd prošle godine. Nikola Lukić, Marko Janković je u Grčkoj. Sada Petar Velkić koji je potpisao za Ortiđu prošle godine, se vratio u Partizan i 3 godine bio kod nas. Tako da
to nam je neki cilj, da budemo dobar klub razvojni za mlade igrače. Na što me zanima, koliko imate, ajde da malo opišeš te uslove u vaterpolo klubu Šabac i koliko dece trenira sad u Šabcu, šabačke dece ili dece iz okruženja, što je opet jako važan segment, rekao bi čak i najvažniji segment cele priče, jer lepo si malo prekao, ako je postoji neka dobra baza tog prvog tima, automatski deci sport interesantni, jer oni se poistovećuju sa dobrim rezultatima i tada najviše dece dolazi da trenira. E, koliko sada vi imate dece u mlađim kategorijama iz Šapca, iz regiona i u tom pogledu, da li imaš prostor da kao mlad trener, da možda sledeće godine nekog mladog talenta da kažem gurneš u vatru i da onako iskusi već nešto što se zove ozbiljno takmičenje? Trenutno ima oko 250 dečaka i devojčica koji treniraju isključivo vaterpolo. Taj broj se uvećava za možda još stotinak koji treniraju rekreativno plivanje ili vaterpolo uz klub. Što se tiče tih mladih igrača, kao što si rekao, mi smo zbog njih baš oformili, to jest vaterpolo klub Sava postoji odavno, ali je bio suspendovan, nije se takmičio, međutim baš zbog tih mladih igrača smo preprošle godine pokrenuli vaterpolo klub Savu da bi oni mogli da se takmiče na seniorskom nivou, da osete seniorski vaterpolo i da imaju mnogo lakšu adaptaciju za ulazak u prvi tim. Tako da ove godine od šabačke dece neće niko biti u prvoj ekipi licenciran, deo njih će kao i svih ovih godina trenirati sa prvom ekipom, potom mislim ovu decu koja su ponikla na našem bazenu. Deo njih će trenirati sa prvom ekipom i bit će tu, međutim igraće za Savu jer njima je sigurno bolje da igraju što više nego ovde da sede na tribinama i da gledaju utakmice ili sede na klupi ili ulaze samo kad se odlučuje rezultat, zato što su oni, mislim, izuzetno još mladi za prvu ekipu, imaju između 17 i 14 godina, da kažemo, momci koji igraju za Savu, tako da njima još fali staža iskustva u seniorskom vaterpolu, a moram da napomenem da je vaterpolo klub Sava prošle godine isto napravio ogromno iznenađenje i ušao iz B lige u A ligu, što nam i jeste bio neki cilj, da imamo svoju drugu ekipu u A ligi, da nam se tu naša deca kale i da iz nje izlaze u prvu ekipu. Naprimer, kao što Novi Beograd ima ove godine Vukove koji igrao B ligu pa ušao u Super ligu, kao što Partizan ima Banjicu gde igraju njihovi mladi igrači, tako mi se nadamo da će vaterpolo klub Sava jednostavno biti naša, da kažemo, fabrika za proizvodnju igrača koji će ulaziti kasnije u prvi tim. A kad je infrastruktura u pitanju i tu se neke stvari dešavaju, tako? Što se tiče infrastrukture, upravo traju radovi na otvorenim bazenima i mislim da bi trebalo otprilike oko 15. jula da budu gotovi, da bude otvoreni bazen za ovu letnju sezonu, što će nama drastično olakšati uslove za rad, jer ovaj bazen koji sad imamo postao nam je već mali. S obzirom na broj dece i broj termina koji imamo, već je ogromna gužva, tako da postoje neka obećanje da ćemo dobiti i balon da preko zimske sezone isto može da se koristi otvoreni bazen i to će nam doneti ogroman benefit da možemo da radimo još bolje i više da se posvetimo deci, da imaju više termina za trening, jer ovako već smo ušli u gužvu. Sjajno, a kaži mi kada pričamo o deci koje dolaze, ili su to dece iz Šapca ili ima dece koje dolaze iz regiona i onako uporna su da nauče vaterpolo, pa možda i putuju do Šapca zadovoljni radom škole, kako tu stoje stvari? Većinom su deca iz Šapca, ali moram da napomenem da ima i dece iz regiona. Ima, na primjer, dosta dece iz okoline Šapca, tu iz seoskih naselja, to je, ajde da kažem, udaljeno 10-20 km koji svakodnevno putuju. Takođe imamo i dečake iz Loznice. Evo sad su nam se pridružili i dečaci iz Obrenovca koji su verovatno prepoznali taj kvalitetan rad u vaterpolo klubu Šabac i izrazili su želju da dođu baš kod nas i da se u našem klubu razvijaju, što je za nas ogromna satisfakcija kad vidiš da neko kome je
da kažemo, Beograd mnogo bliži, ipak odabere da dođe u Šabac da radi. Da, sjajan. A devojčice? Koliko ima devojčice? Devojčice trenutno ima ih otprilike oko 20-ak i one su prošle godine igrale B ligu seniorsku, igrali su mlađe kategorije i ostaju sledeće sezone isto da igraju. Mhm. Sjajno. Pa ništa, ja bih eto istakla činjenicu da si ti selektor te reprezentacije godište 2008. I ono što bih te pitala, je li ti teže da radiš sa decom ili sa ovim prvotimcima? Teže sa prvotimcima mnogo da se radi. Zato što kad radite sa decom, konkurencija je ogromna i sa njima nema puno prostora za, da kažemo, za vrdanje. Ili mora da se radi kako se kaže ili ne radiš uopšte, dok sa prvom ekipom moraš ono što sad popularno svi kažu, moraš da budeš psiholog, da znaš kako da priđeš svakom igraču i da izvučeš maksimum od njega. Naravno to isto treba da se odnosi i na decu, ali samo je kod dece mnogo veća disciplina i mnogo veća konkurencija. Ja sam čak i čula iz nekih svojih izvora da su kao mali vojnici i da ih malo i maltretiraš, je li to istina? Pa oni će da kažu tako, a ja kažem da je to sve za njihovo dobro, da bi kasnije postali vrhunski. Pre svega da postanu odlični ljudi, druga stvar da budu dobri sportisti i tek na trećem mestu je da postanu vaterpolisti. I to je generalno neka filozofija i moja i za sve, svih trenera mlađih kategorija u Šapcu. Znači nije najbitnije biti samo vaterpolist. Prvo, pre svega je biti čovek, pa onda naučiti da se ponašaš sportski, da imaš osnovnu sportsku kulturu i tek na kraju, ako si dovoljno talentovan, ako dovoljno dobro radiš i poklopete se još neke kockice koje moraju da se poklopeti, ćeš biti vaterpolist. Da, 2008. godište, verujem da ti to onako potvrda tvog nekog rada i onoga što kreiraš od eto 2015. godine kada si uključen u radi prvog tima Vaterpolo kluba Šabac. Šta rade dečaci 2008. godište, kako su ti obaveze u nacionalnom timu u Srbije i naravno da pričamo sad o pokvalno dečacima koji imaju 14 godina i ono što je Sara rekla, taj neki pedagoški pristup je ovako trenutno jako važan uz tu neku nadgradnju. Verujem da postoji i saradnja i sa klubovima, sa ljudima koji rade sa tom decom u klubovima i kako ti se čini, ajde da kažemo, ta deca rođena 2008. godine? Pa iskreno, moramo prvo da vidimo kakva je konkurencija u ostalim državama da bi rekli kako nam se čine. Ali možemo da kažemo da tu ima sigurno perspektive sad dalje. Sve zavisi od rada našeg i od rada klubova sa njima, kako će to, dokle će oni da doguraju, da tako kažem. Saradnja sa klubovima, ako misliš na to ispred Saveza što radim kao selektor za 2008. Da. Saradnja sa klubovima je fenomenalna. Sa svakim trenerom apsolutno imam odličnu saradnju, odličnu komunikaciju i na to ne mogu da se žalim. Saradnja takođe sa Vaterpolo Savezom je odlična, izašli su maksimalno u susret za sve što je trebalo, pripreme, testiranje, vidi se da se obraća pažnja na mlađe kategorije, da je dosta uloženo u njih i da se očekuje da kroz neki period, ne samo 2008, već od svih tih mlađih igrača, da nastavimo da pravimo A reprezentativce i da nastave da se osvajaju medalje u A selekciji. A kada oni imaju prvo takmičenje? Kad ti kao selektor imaš prvo takmičenje sa tom generacijom? Prvo takmičenje generalno u mlađih kategorija reprezentacije je Evropsko prvenstvo sa 15 godina. Tako da 2008. sledeće godine, 2023. ima prvo takmičenje. Ovo leto neće imati nikakvo takmičenje, imaju samo okupljanje koje će trajati 3 nedelje, testiranje i da vidimo široku bazu. Upoznavanje. Tako je, upoznavanje i da vidimo široku bazu kandidata ko je na kom nivou, kako usvajaju određene stvari koje ćemo da radimo sa njima i na koga može da se računa u budućnosti, takođe predikcija ko može da kasnije da dogura do A reprezentacije i to je to. Ti već imaš neko, ajde da kažem, predznanje iz svog kluba, sad se vraćamo na temu s početka, nešto što nije bilo tipično čak i za neke druge klubove.
legendarni turnir Tomo Udovičić, gde su generacije Vaterpolo kluba Šapcu osvojile prvo mesto u dve generacije, 2008. i 2010. godine. 2010. godište. Koliko god rezultati u mlađim kategorijama, kao što si naveo, nije nešto što treba da bude cilj, neki pokazatelj, nagoveštaj svakako jeste, ali opet je rezultat s kojim treba da budete ponosni vi u Šapcu, dokaz dobrog rada, pa ajde malo da nam približiš sve ono što se dešavalo na turniru i da, i da ovako široj javnosti negdje demonstriraš, u stvari prepričaš kako se sve to odigralo i ovaj, neću da pričam imenima, naravno to su deca još mlada, ali baza jedna ozbiljna, kvalitetna baza u vaterpolo klubu Šabac očigledno postoji. O tome smo već pričali, da je nama cilj da u što kraćem periodu izbacimo što više možemo prvotimaca iz našeg omladinskog pogona. Rezultat na turniru Tomu Udovičiću, osvajanje sa dve generacije, što mislim da niko nikad nije uradio, je stvarno fenomenalna stvar, ali takođe ne mora apsolutno ništa da znači. To opet sve zavisi, jer to su deca od 14 do 12 godina i njima tek sad sledi onaj najkritičniji period i razvoja što se tiče vaterpola i razvoja, znate kako se kaže, deca u pubertetu, onda sad malo povilene. Tako da baza, kao što si rekao, baza postoji. E sad na nama kao klubu je da vidimo da li će da to iskoristimo i da probamo da izguramo, da napravimo što više možemo protivaca. A turnir Tomo Udovičić generalno je osmišljen kao, da kažem, mini evropsko prvenstvo ili svetsko, zavisnosti od toga koje ekipe dolaze, i odlična je stvar za decu, pogotovo za ove najmlađe, a i za starije nije loše, gde se oni upoznaju, druže sa drugarima iz drugih država, upoznaju druge načine igranja vaterpola. Ceo dan su utakmice na bazenu, sve generalno na bazenu u znaku tog turnira. U hotelu svi su zajedno smešteni, mogu da razmenjuju, da kažemo, utiske, mišljenja sa svojim malim kolegama. Tako da to je ogromno iskustvo i trebalo bi svako dete, po mom mišljenju, da koje se bavi vaterpolom, da prođe kroz taj turnir, jer je fantastično iskustvo. Da, verujem i za tebe, i ti si imao prilike da tamo vidiš i mnoge trenere iz inostranstva. Verujem da ste vi kao klub onako dobili priznanje od onako drugih i trenera i klubova, jer mislim da ste, kažem, po rezultatski to apsolutno zaslužili, jer opet vraća se na rezultat, jer kad imaš rezultat automatski povlačiš i neku drugu decu da kažu, ok, ovi su momci osvojili, ajde da mi da se bavimo ovim sportom, očigledno da se tamo dobro radi, jer uvek rezultat vredi i iz te perspektive masovnosti i dalje produkcije onoga što je ideja konkretno vašeg kluba. Vidim da ima mnogo dece koja su zainteresovane da uče ovaj u vaterpolo klubu Šabac. Slažem se sa tobom, apsolutno. Rezultati sigurno donosi, da kažemo, neki vid reklame u gradu i kod ostale dece, da oni požele da se bave vaterpolom, ne samo mlađe kategorije, već rezultati prve ekipe, o čemu smo već pričali. Već si rekao tamo, i za mene je bilo fenomenalno iskustvo, jer si tu smo bili u kontaktu sa trenerima, kao što si rekao, iz drugih država, iz Španije, Nemačke, Rumunije, Crne Gore, Hrvatske, razmenjuješ mišljenja, utiske, takođe neke stručne stvari, kako ko radi, šta, od svakog možeš nešto da pokupiš i da saznaš nešto novo. Takođe, dobra je stvar, jer možeš da vidiš neke mlade igrače iz tih okolnih zemalja koji će kasnije u nekom periodu biti zanimljivi, pa ko zna, možda ih i dovedeš u svoj klub, a možeš tu da ih prepoznaš već u 14 godina, može da se nazire neki talenat i da kažemo od ovog malog možda bude nešto u nekom periodu, daj da ga bar ispratimo ako ništa. Saros, koma nam je ovaj gost danas?
Tako je, a ja bih, pošto je već skoro sat vremena pričamo o vaterpolu klubu Šabac, sasvim zasluženo naravno, ali bih se vratila na početak, uopšte zapravo na tvoju odluku, kako si došao na ideju da uđeš baš u vaterpolo. Ti si završio DIF u Novom Sadu, prvo si bio kondicioni trener, ali zašto baš vaterpolo i kako je kasnije došao do ideje da postaneš eto i trener? Ideja vaterpola se rodila negde sa 9 godina. U školi sam dobio, to je inače akcija koja i dan danas traje, to sam zaboravio da kažem, imamo ogromnu pomoć lokalne samouprave i što se financija tiče, a i što se tiče organizovanja akcije Šabac grad bez neplivača. I većina ove dece koja sad trenutno igraju u vaterpolo klubu Šabac je naučila da pliva baš uz pomoć te akcije, gde svake godine svi prvaci u gradu Šabcu imaju besplatnu obuku plivanja, nakon toga dobiju mesec, dva dana još besplatno da ostanu na bazenu i posle toga ko želi da ostane, ostaje da trenira, prvo uči da pliva, pa onda kasnije prelazi na vaterpolo. Tako sam ja dobio tu generaciju 2008. kad je završila besplatnu obuku. Ja sam počeo da radim faktički sa njima pravo sa besplatne obuke i evo 7 godina traje ta akcija. A isto tako sam ja naučio da plivam, mislim da je to bila 2000. godina ili je bila 99. pa bombardovanje je prekinulo, pa smo ponovo krenuli 2000. Ne mogu sad nije da se setim više. I trenirao sam, mislim, košarku ili tako nešto i krenuo sam čisto da naučim da plivam. Tu je bio jedan trener koji je vodio obuku i kad smo završili obuku dobio sam diplomu i on me pitao, aj mali, hoćeš ti da treniraš vaterpolo? Pa ne znam, ja treniram košarku, evo mama mi je ispred da je pitam, jel mogu, ma kakva mama, hoćeš da treniraš vaterpolo ili nećeš? Hoću. Dogovoreno, sutra u 6 trening. Izlazim napolje i kažem, mama, ja sutra treniram vaterpolo. I bukvalno sam tako ušao u vaterpolo i na tom bazenu sam trenirao do 2005. godine, kada je on zatvoren, nažalost, i narednih 10 godina nismo imali bazen. U tom kritičnom periodu, kada smo trebali najviše da napredujemo, mi smo ostali bez bazena. Takođe, da napomenem da daleko smo bili od neke talentovane generacije i kod nas je bio daleko od toga da postane i prvoligaški igrač, a kamoli nešto više, ali smo izuzetno voleli taj sport i maksimalno smo se družili. Evo sad većina mojih drugova, privatno prijatelja je bukvalno sa vaterpola. Svi smo u nekim drugim branšama, ali ostali smo da se družimo za ceo život. Jer nas je spojilo to što smo posle toga 3 puta nedeljno putovali u Velike Crljene, Novi Sad, Obrenovac. Dolaziš kasno u 1 uveče, ujutru ustaješ, ideš u školu, onda leti smo trenirali na različitim bazenima u okolini Šapca otvorenim, gde smo po 10-15 km išli biciklom 2 puta dnevno u jednom i u drugom smeru, samo da bi trenirali, iako smo znali da faktički mi tu nemamo nikakvu perspektivu. Jednostavno, voljeli smo sport i voljeli smo da se družimo međusobno. Tako da, malo sam preleteo sad. Preleteo sve, a za ovaj period od 10 godina, već sam ti rekao pre emisije, mislim da bi tu bilo najbolje da pozoveš nekog ko je stvarno tih 10 godina putovao i igrao za prvu ekipu, jer ja nisam dovoljno dugo igrao, ja sam možda igrao 3 ili 4 godine pre nego što sam napustio, ali da pozoveš nekog ko je sve te godine izneo, da kažemo, tu to, i da nije njih vaterpolo klub Šabac danas ne bi postojao. Oni su igrali na nivou B lige, trenirali 3 puta nedeljno, snalazili se kako su znali i umeli. Trenirali ali negde izvan Šabca, konstantno. Tako je, konstantno van Šabca. Zadnju sezonu su igrali kao domaćini u Kragujevcu. Ali su uspeli da održe klub da postoji na papiru i takmičarski da postoji. Na kraju su van Šabca ušli u Superligu i obezbedili da na novom bazenu igra se Superliga kad je otvoren. Da, sjajna priča. To je dokaz, to je u stvari prava ljubav. To je prava ljubav. Tako je, e sad. Kad si spreman da se toliko daješ nečemu što voliš, ne znam, po cenu, eto, i takve žrtve, da si jednostavno nemaš gde ni da treniraš, ni da igraš, a i dalje ostaješ u sportu, bez jasnih preznaka da to može da ti donese neku vrstu benefit, osim da je to ljubav i ništa više.
Pa očigledno da mom primjeru da je donela neki benefit, jer da kažem, verovatno sad kad sam ovo ispričao, kad malo razmislim, ono što sam rekao, sreća mora se zaslužiti, možda sam ja baš time zaslužio tu sreću da u trenutku kad završavam fakultet 2015. godine, otvara se bazen u Šapcu, ja počinjem da radim tu. Mm-hmm. Takođe, imao sam sreću da bukvalno nije bio ko da bude tu pomoćni trener u prvoj ekipi, ja kao mladi, eto, završio sam DIF, opredelio sam se za kondicionu pripremu, ajde ti ćeš. I na kraju, posle 7 godina, tek vidim da je to bio pravi put, da kažem. A ti si DIF završio u Novom Sadu, ili tako? Tako je, ja sam DIF završio u Novom Sadu. Nisi tada razmišljao da nešto u Vojvodina, da nešto malo, eto, čisto održavaš neki trening, da pokušaš nešto, nisi, prosto si se fokusirao na studije, nisi imao kontakt sa vaterpolom neki bliski osim studiranja? Pa u tom periodu od 2009. do 2012. ja sam igrao prvu B ligu za našu prvu ekipu koja je tad postojala i trenirali smo u Novom Sadu. Vaterpolo klub Vojvodina nam je baš izašao u susret i dao nam je termine na bazenu Klisi, gde smo bukvalno bili svi sa strane sastavljeni, iz Bečeja, Subotice, iz Valjeva, iz Šapca, koji su studirali u Novom Sadu, i mi smo imali termine tu sa nekim veteranima, trenirali smo tri puta nedeljno i bilo je lepo druženje, tako da ne mogu da kažem da se nisam bavio u Novom Sadu vaterpolom. Posle 2012. sam prestao i fokusirao se maksimalno na fakultet i tek kad je otvoren bazen počeo sam da radim. U stvari, svako leto, nisam preko sezone radio, svako leto Vaterpolo klub Šabac je imao treninge mlađih kategorija na bazenima oko Šapca, te što sam pričao, u okolini Šapca. I ja sam radio kao trener mlađih kategorija, to jest više sam pomagao nego što sam bio tu ozbiljan trener, pomagao trenerima koji su već radili, čisto da steknem iskustvo za ono što sleduje nakon fakulteta. A kaži mi, šta si igrao? Sve. Samo nisam branio. To je dokaz koliko sam dobar igrač bio. Šta treba, zakrpi tamo. Znači, krpio si sve rupe. A? Tako je, tako je. Da li si baš tada kad si počeo kao trener tih mlađih kategorija uvideo da bi u nekom narednom periodu kroz par godina mogao da budeš trener i nekog prvog tima? Pa, kao što si rekla, u početku sam samo bio sam fokusiran baš na kondicionu pripremu i na fakultetu sam dosta išao u tom smeru i mislio sam da će mi to biti poziv do kraja života, samo kondiciona priprema, a mlađe kategorije, ajde, to mogu usputno da radim, da vodim, tu sam iz vaterpola, nije da ne znam ništa, ali jednostavno kako je, da kažemo, ta generacija koju sam ja vodio stasavala i videli se benefiti tog rada i moji apetiti su porasli, pomislio sam zašto ne bi mogu ja to jednog trenutka da radim, pogotovo jer sam svo to vreme bio uz prvu ekipu i tu sa prvim trenerima, gde sam skupljao ogromno iskustvo i znanje, od svakog po nešto krao, gledao kako treba, kako ne treba, sve ostalo, i na kraju sam, možda i da kažem, poslednjih par godina shvatio da ipak neće kondiciona priprema biti moj poziv, već da će biti vaterpolo. Imaš li imao nekog uzora kad si bio klinac? Misliš... Igračkog? Pa igračkog nisam. A trenerskog? Sad sam teo da kažem, jer ceo život, od kad sam bio mali, ja sam maštao o tome da budem trener. Kad su me pitali, kad sam bio mali, šta ćeš da budeš kad porasteš, nikad nisam rekao vaterpolist. Uvek je bilo, ja ću da budem trener. Uh-huh. Tako da, trenerski uzor, ne mogu sad da kažem, teo sam da budem kao taj, ali dosta sam pratio druge sportove i gledao ostale trenere. Uvek sam bio fan ljudi koji se dugo zadrže u jednoj sredini, u bilo kom sportu. Uh-huh. Naprimer, pričali smo o NFL-u, Bill Belichick godinama u New England Patriotsima, Alex Ferguson u Manchester Unitedu. Onda, ne znam, Željko Bradović je 9 godina bio trener Panathinaikosa. Tako da uvek sam bio fan takvih ljudi koji su faktički bili ljudi sistem. Mm-hmm. Oni su pravili ceo sistem i kad kažeš Manchester United, svi pomisle na Alex Ferguson. Mm-hmm. Tako da oni su mi bili, mislim, nego kažem, Alex Ferguson mi je uzor, to je ludost, ali jednostavno to mi je se, da na neki način kažem, sviđalo. Mm-hmm. Znači,
Vaterpolo klub Šabac, jednako Nemanja Ličanj. Da, jednako Nemanja Ličanj. Ne, bit ćemo skromni. Da, daleko od toga. Mi ćemo da te hvalimo, ne moraš. A kaži mi, ajde kad sad malo skačemo s teme na temu, šta se dešava sledeće godine? Ima nekih, ima nešto možda podeliš s nama? Znamo da odlaze Filipović i Četković, otišli u Novi Beograd, to znamo. Ili ima nešto što je poznato vezano za sastav naredne godine? To navijač uvijek najviše interesuje, to bi si sam svestan. Filipović i Četković su otišli u Novi Beograd, Simon Vogel je otišao u Mađarsku. Vratio se u stvari. Vratio se u Mađarsku. I jedino kome još istekao ugovor je Ognjen Stojanović, koji je na pripremama s reprezentacijom. Tako da mi, pošto klub još nije izašao sa zvaničnim informacijama oko igrača, da sad ja ovde ne pričam šta i kako, ali mogu da kažem da su to neke deficitarne pozicije koje treba da se popune, koje nam fale u odnosu na prošlu sezonu. Znači dva centra, golman, levoruki igrač koji prošle godine nismo imali, još jedan igrač levo, i klub je u pregovorima sa pojedinim igračima, mislim da je sa nekima čak i dogovorio i blizu dogovora, ali sad da ne objavljam ja, to će zvanično klub da objavi. Kaži mi šta je neki cilj kvalifikacije za Ligu šampiona sad? To je naravno teška matematika, po znacima navoda, ali kad iz pozicije Šabca očigledno ništa nije nemoguće. Verujem da sanjate svoje snove, da je moguće i tako nešto uraditi. Znamo da će Srbija imati sledeći godine dva predstavnika, to su Novi Beograd i Kragujevački Radnički, pa naravno svi mi ovde držimo fige da to bude i Šabac, i opet za tebe takođe kao trenera jedna nova vrsta izazova. Igraćeš, u krajnjem slučaju Breša će igrati kvalifikacije za Ligu šampiona, i Breša nema sigurno mesto, i Breša koja je dovela i Konstantina Harkova biće jača u odnosu na prošlu godinu. Slavno će biti izazov ući u Ligu šampiona, ali hrabri se izazova ne plaše. Pa sam si rekao, izazova se ne plašimo, ali daleko uopšte da mi sad nešto maštamo o Ligi šampiona. Kvalifikacije ćemo igrati korak po korak, tako da vidjet ćemo dokle možemo da dođemo. Uopšte se ne opterećujemo nekim rezultatom u Evropi, ali izaći ćemo u Evropu čisto da vidimo gde se nalazimo u tom trenutku. Dobra stvar je, ako si video, sad je promenjen sistem takmičenja. Ranije, kada ispadneš iz prvog, drugog kruga kvalifikacije za Ligu šampiona, ne nastavljaš u Evrokupu. E sad, malo su izmenili uopšte generalno sistem takmičenja, ubacili su treće evropsko takmičenje, pa onda kako iz kog kruga ispadaš, seliš se u niži rang takmičenja. Po uzoru na fudbal. Tako je, po uzoru na fudbal. I to je super, sjajno. I to je, slažem se, sjajno, jer ako se setimo malo, vratimo se malo u prošlost, Zvezda koja je bila prvak Evrope sledeće godine ispala u kvalifikacijama za Ligu šampiona i nije mogla da igra čak ni Len Kup. Tako, a prvaci su Evrope. Yes. Tako je. Tako da, to je dobra stvar. Uopšte se ne opterećujemo rezultatom, hvala na lepim željama, vidjet ćemo zašto ćemo da budemo sposobni, a da ćemo sve od sebe da maksimalno reprezentujemo i svoj klub, grad i državu odakle dolazimo. Da, super je igrati generalno, to je stvarno za pohvalu, to treći takmičenje koje se uvodi, jer ti sledeće godine u suštini nemaš ništa ni od velikih takmičenja kada govorimo o svjetskim i evropskim šampionatima. Kalendar će biti onako lepo iskorišćen za klubska takmičenja i priliku, to je najbolja prilika za mlade igrače da se kroz te neke evropske utakmice negde i sebe promovišu i opet i klub da pokaže neke objektivne vrednosti. Pa ista priča kao i za regionalnu ligu što smo pominjali. Idealna stvar i za mlade i za starije igrače da se pokažu ostalim evropskim ekipama koliko vrede, šta mogu, a idealno je i za klubove da izađu u Evropu i da odmere snage sa ostalima, da vide gde se nalaze. Nisi nam rekao da imaš nekog u porodici ko se bavi vaterpolom, ili prosto je ono bio izbor, prosto je majka do ovaj dana presvršen čin kada je trener pozvao? Niko se nije bavio vaterpolom? Niko se nikad nije bavio vaterpolom. Jednostavno desilo se tako. Dok, na primjer, moj mlađi brat se bavi vaterpolom i dalje, verovatno sam ga ja pogurao tu. A gde je on? Pa on studira sad u Novom Sadu, isto div kao i ja. Da, igra za Tent iz Obrenovca, pošto je jako talentovan i dobar igrač na brata sigurno. Dobro. Šalim se. Baš si ga lepo pogurao. Da. Mogu da kažem da je on u svemu mnogo talentovaniji od mene.
ali ozbiljno mnogo talentovaniji od mene, samo što je malo manji radnik. Tako da možda bi imao i bolju karijeru da je više radio, ali on se opredelio za studije, a vaterpolo isto igra iz ljubavi. Sad trenutno, prošle sezone igrao za Tent, verovatno će i sledeće. Ja ću da navijem za to da, da u Šabac dođe Liga šampiona, da bismo Pavle i ja se naterali da odemo do Šapca, jer sam čula da, da u Šapcu je publika, neću da poredim u stvari ni sa jednom publikom, jer ne smem, ali ovaj, pričaj nam o toj šabačkoj publici, koliko vama zapravo kada igrate u Šapcu to znači, koliko vam je to vetar u leđa? Pa najbolje po rezultatima se to vidi, gde smo na domaćem bazenu uvek davali 10-20% bolje igre u odnosu na, na gostujuće bazene. Ako ste imali priliku možda da gledate utakmicu Srbija-Italija, reprezentaciju, videli ste pun bazen, 1200 ljudi, još su montažne tribine montirane za taj događaj i kakva je atmosfera bila. To je najbolji pokazatelj. Stvarno ta publika daje vetar u leđa, pogotovo kad vidite ovu, da kažemo, decu iz našeg kluba koja tu sa strane navijaju, duvaju one vuvuzele i lupaju bubnjeve. Uopšte nije prijatna atmosfera i atipična je totalno za vaterpolo, pa verovatno mi igramo malo više u takvoj atmosferi i snađemo se, dok protivnik koji ne igra u takvoj atmosferi bude mu malo čudno i zbog toga se on ne snađe. Eto, oni malo lošije, mi malo bolje i dođemo do toga. Nemanja, to Šabac postao grad vaterpolo? Pa nije postao, duže već. Slažem se sa Sarom, duže. Ako Šabac je grad vaterpola od kad je osvojena dupla kruna. To sam možemo apsolutno da kažem. Da, baš je naš Mačva tu i tamo nije više toliko ovaj, da kažem, u fokusu kao nekad. Mislim da vaterpolo klub Šabac je najbolji prezenter svog grada. I moramo da pohvalimo i Metaloplastiku i Medicinar. Mislim, Šabac je uvijek bio pre svega grad rukometa. Jeste, da. Metaloplastika je ove godine osvojila kup. Evo tako, i sad ovo je prilika da im javno čestitam. Evo, čestitam i mi svoje pozicije. Velika Metaloplastika nekada. Tako je. I Medicinar je igrao finale kupa i izgubio. Isto je pre par godina bio šampion. Tako da Šabac je pretežno bio grad rukometa, ali možemo da kažemo da vaterpolo, ne možemo da kažemo da uzima primat, već uvek će biti grad Šabac grad rukometa, ali polako se, da kažemo, dolazi na isti nivo kao i rukomet. Jedna velika tema nas, eto, ako bude još nešto vezano za Šabac i ono što te možda nismo pitali, dobit ćeš priliku na samom kraju emisije, ali jedna velika tema koja nam se nameće, Sara će umeđu vremena da nam kaže kasnije i koga je tu izabrao Dejan Savić za put u Budimpešt, svetsko prvenstvo, upravo to svetsko prvenstvo koje onako najveće smotra vaterpolo ove godine, ako nas čeka i Evropsko tamo s kraja avgusta i početka septembra u Splitu. Pa ajde neko iz tvog i stručnog ugla, pa naravno i navijačkog ugla, kako ocenjuješ sve ono što će se dešavati u narednih mesec dana. Dobit ćemo novog svetskog šampiona, mnogo promjena ima unutar ekipa, mi insistiramo na onome što se dogodilo u Srbiji, odlazak ove možda najbolje generacije u istoriji vaterpola koja se oprostila, koja se išla sa scene, ali Srbija opet ima velike očekivanje u Budimpešti i drugi su menjali sastave. Kako tebi sve izgleda vezano za te promjene u reprezentativnim selekcijama i šta očekuješ od turnira u Budimpešti? Pa od turnira, mislim da će pre svega turnir u Budimpešti biti dosta zanimljiv i izjednačen. Ako pogledamo one evropske kvalifikacije svetske lige, mogli smo da vidimo gde su igrale, da kažemo, najbolje evropske selekcije u tim novim izmenjenim sastavima. Mogli smo po igri da vidimo da mi najmanje, da kažemo, igrački, rezultatski u igri trpimo. Jednostavno, tih šest velikana koji su otišli sigurno ne mogu da se nadoknade, ali sistem igre je ostao isti. Vidi se da je ta smena generacija planirana planski. I na vreme se razmišlja o njoj, čak i 2019. kada smo išli u podmlađenom sastavu na svetsko prvenstvo, tako da evo sad vidimo rezultat svega toga, gde smo mi, a kažemo, osvojili te evropske kvalifikacije i stvarno smo izuzetno dobro izgledali u bazenu što se tiče igre.
tu od ostalih selekcija bit će zanimljivo videti, na primer, Špance koji su najmanje menjali. Uh-huh. Oni su promenili samo levorukog igrača i Malaraha i Golmana. Da, Pineda su izvršio karijeru. Tako je. Amerika je takođe jako malo igrača promenila, uh-huh. imaju selektora koji jako dug period radi sa njima i mislim da će oni sad polako da iskazuju svoj pun potencijal i bit će zanimljivo gledati ostale evropske ekipe kako se adaptiraju na sve to, jer su svi su napravili, da kažemo, smenu generacija, to jest većina, uh-huh. da vidimo kako će to izgledati sad. A kako, mislim, ajde, znam da je nezahvalno pričati sada da pričamo o Srbiji, o nekom potencijalu, zna se šta očekuje ovde javnost, kad je vaterpolo u pitanju, ako nisi prvi, nisi uradio ništa i to je nešto što ovde javnost je navikla, zaista ne mogu, mislim, što opet nije dobro, ne treba to breme stavljati na te momke, oni sami žele isključivo zlato. Koliko je, da kažem, ajde, to realno i da li ovo što si mi naveo vezano za Španiju negde njih favorizuje u nekom narodnom periodu s obzirom na taj minimum promena, a i u tom, da kažem, prethodnom mandatu kada su igrali Andrija Fića i ostali velikani, neko su Španci prethodnih 4-5 godine bili najveći rival Srbije, realno? Bili su najveći rival Srbije, ali evo, videli smo u Podgorici gde smo mi pretrpeli mnogo više promene nego oni, pa smo opet pobedili. Jeste. Mislim, sam si rekao, ne treba stavljati nikakvo breme tim momcima, to apsolutno je nerealno očekivati non stop da se osvajaju zlata, svaka medalja sa bilo kog prvenstva koja se donese uspeh u bilo kom sportu, ne samo u vaterpolu, tako da, a oni sami sigurno sebi stavljaju najveći pritisak i najviše žele da donesu zlato. Sigurno da kažemo da je Španija jedan od tu konkurenata najveći, koja je najmanje promenila sastav. Evo, videli smo na ovoj utakmici koju si ti prenosio, Hrvatska i Italija, mm-hmm. takođe da mogu i jedni i drugi da pomrse račune. Mm-hmm. Mađarska, tako je, kao domaći, njih nikad ne treba otpisivati. Videli ste i prošli put Evropsko prvenstvo u Budimpešti, oni su osvojili, pobedili tu Španiju koja je bila na vrhuncu mm-hmm. forme. Yes. Tako da jednostavno imamo sigurno 7-8 reprezentacija koje konkurišu za 3 mesta. Uh-huh. Ali Pariz treba bude neki glavni cilj. Ajde da ne idemo sad tako daleko da pričamo o evropskom prvenstvu u Splitu, ali Pariz, mislim, do Pariza, ovaj potencijal koji ima Srbija i ono što je jako lepo, ta liga koja će i dalje biti jaka, nešto što Srbiji daje onako materijal da veruje kako će vaterpolo ostati onako visoko pozicioniran na svetskoj mapi. Pa u to uopšte ne treba sumnjati. Kao što selektor uvek ističe da otprilike kostur tima se zna ne za Pariz, već i za 2020. I za Los Angeles, tako. Tako je. Za 2028. sigurno su olimpijske igre najveće takmičenje i uvek je četvorogodišnji plan i program, to jest u sad u ovom slučaju trogodišnji akcenat stavljen da na olimpijske igre, tako da tamo i za 2032. godinu ovi tvoji momci treba da dođu do izražaja, tako da držimo ti fige da to ide kako treba. To ćemo tek da vidimo ko će da dođe do 2032. dobro. Dakle, kao što si već i rekao, selektor vaterpolo reprezentacije Srbije Dejan Savić objavio spisak igrača koji će igrati na svetskom prvenstvu u Budimpešti od 19. juna do 3. jula. U sastavu su Branislav Mitrović, Lazar Dobožanov, Dušan Mandić, Viktor Rašović, Nikola Lukić, Sava Ranđelović, Nikola Jakšić, Radomir Drašović, Strahinja Rašović, Marko Radulović, Gavril Subotić, Đorđe Lazić, Nemanja Vico. Dakle, u sastavu su i trojice igrača koji će prvi put igrati na prvenstvu sveta, to su Nikola Lukić, Gavril Subotić i Marko Radulović. Tako, i pa dve rezerve, naravno Luka Pljevančić i Đorđe Vučinić. Da. Evo sad, kad sam pročitala ovaj sastav, da li ti misliš da je neko tu iznenađenje? Ajde, nećemo, naravno svi su zaslužili definitivno, ali da li si se ti možda iznenadio kad si pročitao nečije ime i prezime? Pa nemam ja šta tu da se iznenadim. Da, mislim, sam je selektor rekao, to su momci koji su
u kojima apsolutno poverenje, tu su godinama uz reprezentaciju, tako da to je, ako je on to odlučio, to je 100% najbolja ekipa koju je poveo i... To su momci kojima svi treba da verujemo. Tako je, to je kojima to. Svi imaju treba da verujemo. Podršku, da. Pitao bih te još ovaj vezano za celu priču koju smo imali generalno, ajde kažem daleko, evropski šampionat. Interesuju me treneri sa kojima si radio. Pričali smo Emilu Nikoliću. Ili ima tu još onako neki treneri sa kojima si ti radio kroz karijeru, a da su onako ostali na tebe utisak, ne samo kroz rad, možemo da pričamo i o Šapcu, a možemo se dotaknemo i tih nekih reprezentativnih selekcija. Pa kao što si rekao, to jest kao što je Sara rekla, sa 10 trenera sam pre toga sarađivao u Šapcu i što kroz mlađe reprezentativne kategorije sam takođe sarađivao sa Aleksandrom Anastasijevićem, sa Živkom Gocićem koji je u tom trenutku isto bio pomoćni trener kao i ja, pa je sledeće godine preuzeo tu generaciju 2004. I mogu da kažem da sam sigurno od svih, ajde da kažemo, ne samo od njih, već i od ostalih pomoćnih trenera kroz klub i reprezentaciju dosta toga naučio. Bukvalno od svakog, mislim, možemo i da nabrojimo, evo rekli smo Emil Nikolić, pomenio bi sigurno Miodraga Mirović, koji je osvojio duplu krunu sa Šapcem i doneo taj trofej u Šabac i pokazao kako vrhunski profesionalac razmišlja i ponaša se na treningu. Takođe, ostali treneri od početka samog, Dragan Strugar, Balša Nikolić, Živislav Živanović koji je legenda šabačkog vaterpola i bukvalno sve nas kroz svoje ruke oblikovao. Oblikovao i kao igrače i kao trenere. Mirsad Zajmović iz Splita je bio trener. Mislim da zaboravit ću nekog sigurno da ne sad ne nabrajam. Goran Rađenović je bio kod nas takođe trener i bio šef struke u jednom trenutku, od koga, to jest prvi koji je došao u Šabac od tih, da kažemo, većih trenerskih imena. Dragan Strugar, ne znam da li sam ga pomenuo, on je bio prvi trener prve ekipe. Nemanja Andrić, koji je sad selektor Indije, je radio jedan deo u Šabcu, sa njim sam proveo deo u kadetskoj reprezentaciji Srbije i od svih je moglo dosta da se nauči, jer evo, ako kroz ovih 7 godina sarađivao sam sa dosta njih, nisam imao jednog stalnog mentora i faktički ovaj, da kažemo, zanat bukvalno sam krao od svakog i učio i pokušao da sklopim mozaik kako bi to trebalo da izgleda iz mog ugla. Takođe, izvini što te prekidam, moram da napomenem, ne samo treneri sa kojima sam sarađivao i ostali treneri, kad gledamo druge utakmice, analiziramo protivnika, sve ostalo, dosta toga može da se nauči, da se vidi i ako nemaš neki, da kažemo, bliži kontakt sa njima. Kako ti se čini promena što se tiče pravila same igre? Da li je to dobro uticalo na vaterpolo ili nije? Pa i vaši prethodni gosti su ovde napominjali, mislim, promena pravila, generalno pravila su ostala ista. Promena je, ajde da kažemo to, da se malo ubrza sa davanjem novog napada od 20 sekundi, ne od 30. Promena je oko peterca, kada je peterac, onaj udarac sa leđa, gde opet imamo milion različitih tumačenja da li je peterac ili nije peterac. Takođe, promena je ova što je nama donela plasman u polufinale da golman sme da ode u napad. Generalno te promene su, ajde da kažemo, bile dobre, ubrzale su igru, nema tu šta. Jedina stvar je ono što su isto svi ostali vaši gosti napominjali, samo tumačenje tih pravila na samoj utakmici nije uvek isto. I to bi jedino trebalo, kriterijum bi trebao da se usaglasi, da bude isti, a pravila uopšte možda ne treba da se menjaju, već jednostavno samo da se usaglasi kriterijum kad je šta i kako i da se svi drže isto kriterijum. Da, dovešćemo sudiju nekog jednog u podcast sigurno, pa zato iskupljamo materijal da imamo i upravo vaše pitanje su onako eminentna i krucijalna kada ih postavljamo sudijama, zbog toga je i važno to što si ti rekao, pa ja imam neki dogovor s Ivanom Rakovićem da bude gost, tako da ćemo se dogovoriti nešto okom leta, danas sve će biti prilike da malo iz tog sudijskog ugla neke stvari pojasni naš iskusni arbitar.
Hoćeš ovo, hoćemo pređi na pitanje, Saro? Evo, upravo da. Aleksandar Rakić, 1238. Veliki pozdrav za gosta. Nemanja je primar kako se mukotrpan rad i trud uvek isplate. Koji mu je najveći izazov kada priprema ekipu pred utakmicu? To je jedan od tih musketara koji je putovao biciklom dva put dnevno. Ili tako? Tako je. Tako je. Najveći izazov kad pripremam utakmicu, pa najveći izazov je sigurno, aj prvo da kažemo, kondiciona priprema, onda posle toga taktička priprema za protivnika i na kraju psihološka priprema da bi, da bi tvoja ekipa mogla da sprovede sve to što si spremao u bazenu i što si spremao taktički. Znači moraju sva tri segmenta da se poklope da bi na kraju odigrao dobru utakmicu ili da bi ispunio sve ciljeve i zadatke koje si zacrtao pre utakmice, pa onda ako sve odradiš kako treba, rezultat je u drugom planu. Isto pitanje od Aleksandra, da li bi nastavio karijeru u inostranstvu i koja zemlja bi mu najviše odgovarala? Jesi razmišljao nekad o tome da ćeš u nekom narednom periodu možda i preći negde drugo da budeš trener i otići u inostranstvo? Pa iskreno da vam kažem, trenutno kakva je situacija u Srbiji što se tiče vaterpola je nikad bolja i trenutno uopšte ne razmišljam o inostranstvu. Pre svega jer kao što smo napomenuli, jako mlad sam dobio šansu da vodim i prvu ekipu i da budem selektor reprezentacije do 14 godina i mislim da takvu šansu ne treba uopšte ispustiti, i tako da mi inostranstvo uopšte nije u nekom planu, ali opet ko zna šta budućnost nosi i kako šta će biti. A ako bi morao da biram gde bih voleo da radim inostranstvo, negde gde je sunčano. Znači more. Negde gde je more i sunce svih 12 meseci. Ličanin Veljko, da li želi da kaže po kome mu je brat dobio ime? A to je mlađi brat. Dobio je ime po Veljku Skoković. Je li tako? Po Velji? Znači tako, je, tako je. Bila je rasprava u porodici. Mama je htjela Viktor, ja sam htio Veljko, pa sam pobedio. Znači toliko si volao Veljko Skoković? Neko takmičenje je bilo tad, ne mogu da se setim, 2001. Šta je bilo tad? Da li je bila Fukuoka ili tako moguće. Nešto? Ne mogu da se setim i znam samo da je on na jednoj utakmici, ja sam bio mali i gledao sam utakmice. Vidi, prvi ili 99. Nije, 99. je bila Firenze. Firenze, 2001. Da. Je bila moguće, da. Fukuoka, ako se dobro sećam. I znam da je u tom periodu Veljko igrao izuzetno dobro i svidelo mi se i kako igra i svidelo mi se ime, da kažem. Sjajno. Božin H9, u kojoj meri mu daje inspiraciju Dinina ljubav i podrška? To moram da napomenem, Dijana je moja verenica i ona mi je sigurno najveća podrška i bez nje mogu apsolutno kažem da ništa od ovoga ne bi uspelo 100%, jer ona je najveća podrška i najverniji navijač, da kažem. Ona prati vaterpolo skoro kao i ja, na svakoj utakmici je, nervira se za svaku sudijsku odluku u kući kad gledam utakmice, ona gleda sa mnom, unese se u nju isto kao i ja, bukvalno, ne znam, kad sam na postu, kad ću doći kući, kao ćemo gledati večeras utakmicu, neverovatna je i ogromnu podršku mi daje i sigurno da ne bi bilo ovoga da nije nje i njene podrške. Sjajno. E pa sad pitanje i od Dijane. Kako si krenuo, reklo bi se da uskoro osvojaš Ligu šampiona. Pa to su lepe želje. Lepe možemo želje. Samo da se, prvo da ispunimo ove vaše ulazak. Šalim se, daleko smo mi od Lige šampiona, ali svakako lepe želje i ne treba sanjati tako nešto. Isto pitanje od Dijane, koliko je izazovno biti trener mlađih kategorija i posložiti uticaj roditelja, a opet ostati najbolji? Koliko roditelji zapravo utiču? Negde, ne znam s kim smo pričali više o tome, koliko roditelji, neću reći negativan uticaj da sprovede, ali jednostavno da je nekako bolje da budu po strani i da možda i ne prisustvuju treninzima, da ne bi uticali na same treninge trenere i na svoju decu. Pa djecu, kako se ti snalaziš sa tim? Pa mislim da je u vaterpolu pre svega manji uticaj roditelja nego u drugim sportovima. To moram da napomenem kad pogledamo u fudbalu šta se dešava, mi smo male bebe za njih. Ali takođe ne možemo da kažemo da oni ne žele da ostvare neki uticaj. Ne mogu da kažem da to rade ljudi uopšte ni namerno, čak jednostavno oni
gledaju to svoje dete i sigurno mu žele najbolje i zbog toga je rade nešto ili ne rade, ali jednostavno ono če ja se trudim da budem stvarno sa svima maksimalno fair, korektan, da sa roditeljima trudim se o vaterpolu da ne pričam uopšte, osim ako neko ne zakaže sastanak ili insistira, želi da dođe, i tu pričamo isključivo o njegovom detetu, napretku, da li je dobar ili nije. Ne volim da pričam o drugoj deci, takođe trudim se sa roditeljima apsolutno da ne komentarišem igru ili bilo šta, to ostavljam po strani, jer jednostavno mislim da sam i svima rekao, sa decom koji su moji igrači mogu da pričam o igri do sutra i šta god da me pitaju, tu sam za svaki razgovor u 12 sati noću, bilo kada me probude, šta god oni misle, mogu da mi sugerišu, ja sam taj koji donosim odluke i ja ću nam objasniti zašto je ta odluka takva i da li treba da igra više manje, da ne znam ja šta radi više manje, ali trudim se sa roditeljima da ne pričam o tome i to im jasno i kažem, ne želim da pričam sa vama o tome, sa detetom hoću, a sa vama mogu samo da li je on dobar, da li se dobro vlada na treningu i da li napreduje ili ne napreduje on u odnosu na prethodni period, eto. Ima pitanje, Aleksandre Milošević, znaš ko je? Iskopala je nešto. Pa iskop, da, ali uglavnom neke stvari koje smo već apostrofirali, da budem iskren. Ima pitanje kako je bilo sarađivati sa Antom Vasovićem. To je jedno od njenih pitanja, a nismo se toga dotakli. Pa, odlična saradnja je bila. Čovjek koji je bio sportski direktor kod nas 3 godine, u periodu kada smo uzeli duplu krunu, posle toga je bio trener prve ekipe. Ne, apsolutno, imali smo fair i korektnu saradnju, mislim da jedan od ostalih 10 trenera sa kojima sam sarađivao i od koga sam takođe mogao da naučim nešto. Pričali smo i pre emisije, imaš onako dosta interesovanje za druge sportove, pa ajde malo da se dotaknemo, pričao si o NFL-u, voliš košarku. Koliko ti pomože kao treneru, imam neke prijatelje trenere iz nekih drugih sportova koji su mi rekli konkretno iz NFL-a da crpe neke stvari u tom nekom trenerskom smislu, gledajući NFL-a, a ti kao kondicioni trener imaš neki posebni pogled, recimo na kako mi to volimo da kažemo, američki fudbal. Pa NFL sam počeo da gledam 2015. godine kada je došao Dragan Strugar u klub. On je veliki fan i zaljubljenik NFL-a i pričao mi o tome, znao sam i ranije kakav je sport, pravila, šta se radi, ali nisam gledao konkretno baš. I onda sam počeo da gledam i jako mi se svideo sport, pogotovo što sa ove strane kondicione pripreme počeo sam da posmatram sportiste malo kao, da kažem, kao mašine. I onda kad vidiš NFL sportistu, on je bukvalno najsavršeniji sportista na svetu. Jak, brz, po potrebi izdržljiv, eksplozivan, sve. I mislim da u ostalim sportovima, pogotovo u vaterpolu, možemo dosta da naučimo, pre svega u tom delu kondicione pripreme na suvom, kako bi trebalo da se radi. Takođe, što si rekao, od trenera iz ostalih sportova može dosta da se nauči kad slušaš njihove intervjue ili podcaste, neki način razmišljanja uopšten koji može da se primeni na svaki sport. To je odnosi sa igračem, pravila koja se postavljaju na treningu, odnosi sa ljudima iznad sebe, odnosi sa stručnim štabom. To je faktički skoro u svakom sportu može da se podvede na isto. I tu može dosta stvari da se nauči. I dosta volim da gledam i da slušam podcaste iz ostalih sportova, iz košarke, NFL-a, fudbala. I stvarno može da se nauči dosta. Znači, gledaš ove naše podcaste, NFL podcaste koji se emituju iz ovog studija? Malo sam zakazao ih poslednjih možda godinu dana, ali pre toga sam gledao redovno. A kaži mi, košarka, takođe strast prema košarci postoji, ili tako? Da. Pa ne samo prema košarci, prema svakom sportu, i prema fudbalu i košarci i rukometu, i bukvalno svaki sport, da kažem, obožavam i gledam i pratim i pokušam da crpim iz njega
ono što mogu da, da prebacim u moj sport i u moju profesiju. Što si rekao za košarku, ono, pratim Euroligu redovno, NBA takođe. Ko je najbolji košarkaš na svetu? Koga ti najviše voliš? Pa ne možemo da ne kažemo da je Jokić. Moram. Moram, naš. Pa dobro sad, znaš, okej, okay, ali... Pa, kad dolaziš iz Srbije i igraš u NBA-u i dva put za redom osvojiš MVP priznanje, ne možeš da ne budeš daleko najbolji. Ali to neki, sigurno nije lako. Da, ali neki tvoj, koga ti ovako igrački neko voliš da ga gledaš prosto, ne, ali ne mora bude baš ni svojih prostora. Ko je tebi onako neko ko ti pleni pojavom, igrom? Pa, na primer, ajde da kažemo LeBron James, zato što godinama toliko traje već. I on igra na vrhunskom nivou i čak koliko sad ima, 36-7 godina, on i dalje igra kao da ima 26-7. Opet se vraćamo na tu fizičku pripremu njegovu, gde on izgleda kao mašina, izgleda kao čovek, kao to jest mladić od 20 i kusur godina. Još dva pitanja, Aleksandrina, ajde, mislim, okrenut ćemo se još porodici, to je to, najbolji igrač, najbolji trener. Najbolji igrač, pa ne znam sad koga bi odabrao kao najboljeg igrača, to je malo nezahvalno reći, imamo stvarno ogroman širok spektar, pre svega naših domaćih igrača i ova generacija koja je sad oprostila i ona prethodna i ova nova generacija, takođe inostranih igrača, ne bi mogao jednog da odaberem, da kažem ta je najbolji. A najbolji trener, po to možemo kažemo sigurno i ubedljivo Dejan Savić. Deki broj jedan. Mislim da je dosta dokazao to. Da. I si plakao na Srbije Španije? Nisam plakao, ali gledali smo to, bio sam na pripremama reprezentacije, kadetske reprezentacije, onda smo gledali svi zajedno, stručni štab i deca, i bilo izuzetno burno i emotivno, pogotovo kad gledate sa decom koja su tu onako još emotivnija i impulsivnija od nas, mi kao ajde malo da se smirimo, da pogledamo iz trenerskog ugla, ali takvu utakmicu je nemoguće gledati iz trenerskog ugla, pogotovo pošto igra naša reprezentacija, znaš koliko znači ulazak u finale, osvajanje druge olimpijske zlatne medalje, prosto je nemoguće gledati tim očima, moraš da budeš emotivan. Ali neverovatna utakmica, ne mogu kažem da sam plakao, ali bilo je stvarno emotivno pražnjenje posle toga, neverovatno. Ništa, za kraj uvijek ostavljamo porodicu, evo i sam si istakao koliko ti podrška tvoje verenice znači, koliko ti i sama podrška tokom cele tvoje karijere i trenerske pa i igračke u jednom trenutku značila i koliko su ti oni davali vetar u leće. Porodica, otac i majka, oni su sigurno najzaslužniji za to ko sam i šta sam, kako su me, ajde da kažemo, odgojili i vaspitali, onda takođe zaslužni su što sam uopšte ostao u vaterpolu, jer taj dan da sam izašao i rekao mama ja treniram vaterpolu, ona došla i rekla ma kakav vaterpolu, već ideš na košarku, možda ništa ne bi bilo od ovoga, tu moram da budem neizmerno zahvalan takođe u tom periodu gde niko se nikad u porodici nije bavio vaterpolom, niti smo, ajde da kažemo, nešto bili privrženi bazenu i svemu ostalom, oni su odvajali svoje vreme, vozili me na treninge, na utakmice, sve ostalo, to je ogromno odricanje ne samo Njihović i svih ostalih roditelja čija deca treniraju vaterpolo i druge sportove. Mislim da su i vaši ostali gosti baš to napominjali, pogotovo ovde u Beogradu, kako neko sa Novog Beograda svako večer vozi ga roditelj na Banjicu. Tako da tu sam im sigurno neizmjerno zahvalan, takođe kad su bile sigurno ono, u pubertetu neke faze gde sam hteo da prestanem, gde mi se nije više treniralo, oni su me savjetovali, nije da mi nisu dali da prestanem, već su jednostavno normalnim razgovorom me ubedili da nema potrebe za tim uopšte, da sam već tu gde jesam i toliko sam sebe dao u taj sport da nema potrebe za prestanjem. Brata sam pomenuo već, izuzetno talentovanog. Da. Poput tebe. Tako je, ne, talentovaniji od mene. Talentovaniji, dobro. I već smo rekli, verenica Dijana, koja mi je ogromna podrška sad u ovom periodu karijere, i to jest od samog starta trenerske karijere, ona je bila tu uz mene.
Nemanja, je li ima nešto da, da ti nismo pitali, a ti bi želeo da, da istakneš na samom kraju u ovom tvojom prvom gostovanju u podcastu Pod kapicom, a ja ću imati završnu reč. Uf, iskreno, dugo je trajalo. Nije najkraće, odmah da te razočaram. Nije najkraće. Nisi očekivao će to. Ja sam tipao da će biti ovo ubedljivo najkraći podcast. Ne. Čak ni blizu. Ni blizu. Tako da ne mogu sad da se setim ništa spektakularno, samo želeo bih ajde da pozdravim sve kolege u Vaterpolo klubu Šabac koje nisam pomenuo i koji su zaslužni za sve uspehe kluba koji su postignuti, što seniorske ekipe, što mlađi kategorija, isto tako uprava kluba koja stoji iza nas, da nas podrži i finansijski i infrastrukturno i da nam obezbedi maksimalne uslove, jer da toga nema, verovatno ne bi bilo ni ovih rezultata. A meni ostaje samo da ti se zahvalim i da kažem da je ovo tvoje prvo gostovanje, bit će ih sigurno još, znam kako se kotiraš u vaterpolo krugovima, mlad si trener, privilegije nam je što smo imali priliku da predstavimo mladog uspešnog trenera, da ti poželimo sve najbolje, da kažem da sam vrlo svesno izbegao nešto što se zove koncepta vezanje za ta video pitanja, bit će ih u tvom sledećem gostovanju, nisam želeo da namećem breme s obzirom da si trener prvog tima tek koliko neki 6-7 meseci, bit će prilike i za tu vrstu zabave i samo ti poželim mnogo uspeha, zdravlja i družit ćemo se ponovo, siguran sam, nekom drugom zgodom. Hvala puno, nadam se da ćemo se družiti ponovo, meni je bilo, već sam rekao na početku, izuzetna mi je čast, a i bilo mi je lepo i jako ugodno u ovom vašem studiju. Hvala ti. Mi ćemo da se nadamo da ćemo doći u taj Šabac da vidimo kakva je to atmosfera, kakva je atmosfera tamo. A do sledeće nedelje nemamo za sad nikakav konkretan plan, imamo neke naznake. Da, imamo ono što znamo sigurno, u skorije vreme će gosti biti Igor Milanović, Filip Filipović, biće Darko Brguljan, u avgustu mesecu Igor Kovačević koji je završio karijeru u Marselju, biće i Andrija Prolinovi sigurno, tako da biće tu mnogo interesantnog vaterpolo sveta. Ništa vam ne proste nego da prati naše Instagram profile, pogotovo Sarin, i družimo se narednog četvrtka. Nadam se da ste uživali i u ovoj emisiji, a do sledećeg četvrtka sportski pozdrav.